Ruski predsjednik Vladimir Putin uspeo je što je malo ko. Ujedinio je zavađene republikance i demokrate u Američkom senatu. Od danas je njihovom jedinstvenom rezolucijom Putin ratni zločinac. My colleagues, slava Ukrajina! Ujedinio je celu Evropu u sankcijama Rusiji, Rusima i svemu ruskom. Ujedinio je i podeljene Ukrajince. Za tri nedelje koliko traje rat, sve se promenilo, a opet čini se niko nije bliži svom cilju. O neutralnom statusu Ukrajine ozbiljno se razgovara, naravno uz davanje bezbednostnih garancija za Ukrajinu. To je tema rusko-ukrajinskih pregovora. Postoje naravno određene formulacije, ali je istina da su strane blizu dogovora. Za Rusiju su ključna pitanja bezbednost građana na istoku Ukrajine, demilitarizacija Ukrajine i prava ljudi koji govore ruskim jezikom u Ukrajini. Svi mi želimo mir što pre, svi želimo da pobedimo, ali uvek postoji osjećaj da nam fali još samo malo da dobijemo ono što pripada Ukrajini. Potrebno je još truda i strpljenja, još moramo da se borimo i da radimo, svako svoj posao, naročito naši predstavnici u pregovorima s Ruskom Federacijom. To je važno, teško, ali važno, jer svaki rat završava se sporazumom. Sastanci se nastavljaju, kako mi je rečeno, pozicije u pregovorima zvuče realističnije. Međutim, još je potrebno vremena za odluke u interesu Ukrajina je razorena zemlja sa 3 miliona izbjeglica i uništenom infrastrukturom. I dalje je evropski partner i partner NATO-a, ali bez jednog članstva kome su se nadali dok ih Brisel uverava da zaslužuju ubrzan prijem. Evropske zemlje naoružavaju Ukrajinu dok se na obe strane spekuliše o stranim borcima u ratu. Rusku vojsku zvanično podržavaju i Čečeni, nekada problematični, a danas pacifikovani deo Ruske Federacije. Volio bih da posavetujem još aktuelnog predsjednika Ukrajine Zelenskog pre nego što postane bivši predsjednik da požuri i pozove našeg predsjednika i vrhovnog komandanta Putina i zatraži oproštaj. Treba da preduzme korake da spasi Ukrajinu, prelepu zemlju i ukrajinski narod i prihvati uslove koje Rusija traži. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski moli alijansu da zaštiti nebo nad zemljom, a takva odluka uvukla bi i svetu rat. To bi značilo da oboren avion bilo koje članice NATO-a znači i rat sa alijansom. Mislim da naše prisustvo ovde šalje signal svetu da mi ostajemo ujedinjeni u našoj podršci Ukrajini i osuđujemo rusku ničim izazvanu i neopravdanu invaziju Ukrajine. Ukrajina ima legitimnu i suverenu vladu i mi podržavamo njihovu sposobnost da se brane i nastavit ćemo da je podržavamo. Rusi tvrde da se nedaleko od Kijeva nalaze američke biološke laboratorije. UN kaže da nema takva saznanja. Zapad strahuje od ruskog zauzimanja nuklearki. Sa terena stižu stravične slike i različita tumačenja. Ruska vojska granatira, kako kaže, vojne ciljeve i optužuje Ukrajince da koriste ljude kao živi štit. Kijev tvrdi da je stradalo stotinu dece jer su na meti porodilišta, škole, stambene zgrade. Rusi trenutno drže sever oko nuklearke u Černobilju, zatim istok, pre svega oblast Harkova, dok svakodnevno granatiraju luku Mariupolj na jugu zemlje. Ruske snage već dugo su nadoma Kijeva. Rusi prilaze predgrađima Kijeva. Građani, sad smete da izađete napolje samo da biste otišli u sklonište. Ova dva dana su izuzetno važna. Pozivam sve muškarce Kijeva koji su otišli da evakuišu porodice da se vrate. Moramo da branimo grad. Kijev su juče posetili poljski, češki i slovački premijeri kako bi pružili podršku Zelenskom. Neposredno pre rata i Kijev i Moskvu posećivali su svi važni evropski lideri. Tokom rata u obe države kao posrednik došao je samo šef turske diplomatije Mevlut Čavušoglu. Ekonomski rat ne prestaje. Ruski gas je 10 puta skuplji u odnosu na prošlu godinu, ali i dalje teče ka Evropi. Cene svih proizvoda rastu, a nekih nema ni na rafovima. Očigledno je da nisu uspeli u organizaciji ekonomskog blitzkriga protiv Rusije koji je trebalo da demorališe naše društvo. Još ćemo videti pokušaje da se poveća pritisak na našu zemlju, ali mi ćemo prevazići teškoće. Ruska ekonomija će se prilagoditi novoj realnosti. Lokalni sukob postao je istorijski primer medijskog rata uz masovno širenje lažnih vesti i medijske propagande. U eri očiglednih video dokaza čini se da nikada nije bilo više video obmana, naročito na društvenim mrežama. Facebook i Instagram, kako prenosi Reuters, dozvoljavaju u nekim zemljama govor mržnje protiv ruskog rukovodstva ako je u funkciji rata u Ukrajini. Rusija zabranjuje Facebook i Instagram, a Zapad ruske stanice.
Tradicionalni mediji odavno su u ratu, svako sa svojom agendom u zavisnosti od slike sveta u koju veruju. Pa, ko pobedi? 21 dan traje rat u Ukrajini. Zapad igra poker, maksimalno podiže ulog. Vladimir Putin, međutim, igra ruski rulet. E, tu ulog nije samo novac. Dobro večer, ja sam Gorislav Papić, gosti naše emisije večeras, Ivan Vujačić, profesor ekonomskog fakulteta, nekadašnji naš ambasador u Vašingtonu, sada predsednik foruma za međunarodne odnose Evropskog pokreta u Srbiji. Još jednom dobroveče, dobrodošli. Hvala. Moja druga gošća, Ljiljana Smajlović, kolumnistkinja Nedeljnika, novinarka. Dobroveče, dobrodošli. I Slaviša Tasić, ekonomista, čovek koji je predavao. Spojili ste sve ove sad aktuelne zemlje. Predavali ste i u Kijevu, i u Moskvi, i u Sjedinjenim državama. Dobroveče i vama, dobrodošli. Dobroveče. Profesor Vujačić, u svet neće, posle ovoga kažu, više nikada bude isti. Tako je. Je li najveća promjena ta što se Rusija na duže vreme odvaja od Evrope? Ovaj događaj, čini mi se, je u ravni pada Berlinskog zida i onog napada na kule 11. septembra, jer su promenili tok istorije u jednom pravcu i to je dugo trajalo u oba slučaja. Ovo će biti nova gvozdena zavesa, samo ovaj put Zapad diže gvozdenu zavesu faktički prema Rusiji. I posljedice će biti dugotrajne. Nažalost, ne vidim da će to brzo da se završi, čak i ako se, a nadamo se svi da će se brzo postići neki mir. Druga stvar, znači Rusija će biti potisnuta, druga stvar koju se meni čini da će se desiti, će se Amerikanci vratiti više u Evropu nego što su bili i to mislim prilično nevoljno, jer su imali svoj plan da nekako pariraju Kini kao svom nekakvom strateškom konkurentu, se tako izrazim. I oni su na neki način vraćeni u ovu priču samim tim što je Putin postavio ultimatum NATO-u, pa je onda, naravno, koja je u NATO-u dominantna sila, to su Sjedinjene Države, s kim će da razgovara, naravno, s američkim predsjednikom. I onda su došlo do tih susreta i, naravno, ti susreti se nisu završili, pošto kad je trebalo da bude neka nastavak ili druga runda, barem ponuđena, kad je Blinken trebalo da krene valjda u Ženevu, da se vidi još jedan po Lavrovom, da bi pripremio još jedan sastanak sa Bajdenom, desila se invazija Ukrajine. Gospođo Smajlović, danas Vladimir Putin kaže onaj ko misli da će Rusija da se povuče sada, taj ne razume Rusiju. Jel Rusija, jel Putin, jesu dobrovoljno zapravo odrekli se Zapada i Evrope i Sjedinjenih Američkih Država? To je moj, ja nisam poznavala s Rusije, ali moj utisak da je Putin vrlo svesno ušao u ovo, da je bio spreman na tu dugogodišnje odvajanje od Zapada. Ja pretpostavljam da je on mislio da će mnogo brže da završi ovaj konflikt i ja verujem ovim teorijama po kojim stvari ne idu dobro za Ruse i da stvari ne idu tako dobro kao što se Putin nadao za Ruse. Ali svejedno mislim on je danas da je rekao on da sve ide po planu. Znam, svaki put kaže da sve ide po planu. Ako mu je ovo bio plan da razruši ovako ove gradove, to je gotovo neverovatno. Mislim, mi smo svi govorili kako se ide u okupaciju zemlje od 44 miliona stanovnika. To je teško zamisliti. Njega sad zovu Hitlerom, ali ja ne znam da se može vladati, okupirati zemlja, ti moraš da koristiš neke užasne metode, kao što kad silom zauzimaš zemlju, moraš da rušiš gradove. Ali dobro, pitanje je, ali bih se složila sa onako sa tom tezom da moj je utisak da on kad je ulazio u ovo da je ulazio svesno, da je znao šta će to biti i da je ocenio da mu je ovo možda, da se pripremao za ovo dugo, od 2014. a možda i pre, i da je ocenio da je ovo najbolja godina za njega da to uradi. Eto ja to mislim i samo kratko, i čak se tu ne slažem sa ovim tezama da on nije znao kakve će biti sankcije. Sankcije jesu ispale jače nego što se, ali ja mislim da je on uračunao i najgore sankcije i da je sve jedno se za ovo odlučio. On godinama je pričao zašto to radi i mislim da to je iznenađenje samo za ljude koji nisu uopšte slušali ili su ga pocenjivali i nisu ni ih zanimali. Je li iznenađenje što Putin ne vodi uopšte praktično medijski rat? E, to je na za zapadu mene je medijska apsolutno zima i ko će se smrzne u njoj?
Da, pa to je stvarno iznenađenje, ali obe strane, znate, ja sam prvi put gledam Amerikance, oni su potpuno zadovoljni da izvrše homogenizaciju svog javnog mnenja. Oni sada, nema tu neke borbe za duše i srca, ovo je sve usmereno samo prema nama i da svako ko nam se usprotivi nazovemo izdajnikom, putinistom, apologetom fašizma, nacizma i tako dalje. Ali kod Rusa još više za prepašćenje. Oni stvarno, ja ne znam kakva je situacija u Rusiji, ja ne čitam ruske novine, ne znam ruski, ali ja ne vidim da oni postoje kao u tom medijsko-propagandnom radu. To je stvarno neobično. A ovo što rekao profesor Vujačić, da se na neki način Amerikanca nevoljno vraćaju u Evropu, da su nevoljni lideri... Ne, ja mislim da se oduševljeno vraćaju. Ja mislim da će iduće sedmice Biden da dođe... Da ja mislim da on dolazi na ovaj vanredni summit NATO da bi se videlo da je on novi vladar i da se taj podvuče, taj njegov pobedonosni povratak ovde. Jer kad je prvi put došao, Evropljani su bili ono, jeste, razumemo da vi niste Trump, ali ne možemo mi više da računamo, a u stvari, kao tobož, eto, da nije bilo Trumpa, mi bismo rado sa vama nastavili. Ja mislim da u stvari Evropa uvek želela se pomalo samostali, da je ona to pokušala i ja mislim da su Amerikanci oduševljeni. Ja ne mislim tako, uopšte ne mislim tako i već sam to rekao, mislim da su oni nevoljno ušli u ovo, ali kada su ušli u ovo i suštinski je Putin sveo evropske lidere na ništa. Znači, ponizio je Makrona, Nemca je poslao ovog Olafa Šolca kući, nije hteo ni sa kim da razgovara, je hteo samo sa NATO-om da priča oko tog ultimatuma koji na neki način postavio njima da potpišu šta je on od njih zahteva. I onda jednostavno to bilo naravno diplomatski nemoguće. Neko potpiše po takvim uslovima, trebalo je da zna ili je namerno to uradio da neko potpiše nešto što mu neko servirao na prštu papira i kaže popišite sad ili će biti svačeg. Pogotovo ne može to Amerikancima da ispostavi. Tako da, ja mislim, američka reakcija ta koja je se desila i na kraju krajeva u kojoj su Evropljani sada shvatili da sami nemaju dovoljno, naravno, vojne snage, da se brane. Tu su živjeli pod američkim kišobranom, lepo, nisu trošili novac na vojsku, prosperirali su, ali da sada je ova situacija dovela do toga da se Amerikanci vrate i sada će biti veća homogenizacija te Evrope i mislim da će američki uticaj biti daleko veći nego što je bio, jer su Amerikanci suštinski 10 godina unazad postepeno gledali da rade onaj Trans-Pacific partnership u smislu Carinske neke unije, ugovor o slobodnoj trgovini sa 12 zemalja na Pacifiku, Pacifik nam je glavni, Kina nam je glavni konkurent. I mislim da nisu oni mnogo srećni zbog toga, jer mislim da će Kina na ovaj način da dobije jedan prostor koji inače možda ne bi imala ukoliko bi oni preduzeli neke mere kako su oni to zamišljali da malo obuzdaju Kinu. Profesore Tasiću, evo i vi ste citirali onu Lenjinovu rečenicu da se nekada nekoliko decenija prođe, a da se ne desi ništa, a da se nekad za nekoliko nedelja desi zapravo nekoliko decenija. Jer Rusija za ovih nekoliko nedelja izgubila Ukrajinu. Koji je vaš stav, bez obzira naravno šta će bude ishod rata, koji je vaš stav, pitam vas s obzirom, kažem, da ste živjeli u Kijevu i da pretpostavljam da ste i dalje u kontaktu sa mnogim, da tako kažem, rusofonim Ukrajincima ili mnogo sa mnogim ljudima koji se osjećaju i Ukrajincima i Rusima. Ja mislim da jeste. Ja mislim da je zauvek Rusija izgubila Ukrajinu u tom smislu jednom kulturološkom. Jer Ukrajina uvek bila, tamo imate razne ljude, to je ovako, imate jedan fluidni identitet gde na zapadu stvarno imate Ukrajince koji se tako opredeljuju nacionalno, imate na krajnjem istoku ljude koji su Rusi i tako se izjašnjavaju, ali imate najveći broj njih je nešto u sredini, ljudi koji su Ukrajinci, koji nemaju nameru da uopšte budu deo Rusije ili bilo koje druge zemlje, oni hoće da budu nezavisna Ukrajina, ali oni govore ruski. I sad, neverovatno, ali izgleda da je Putin imao pretpostavku da će ti ljudi da se okrenu njemu. To je prosto začuđujuće da on nije postupio kao da ne poznaje... Ali ljudi u Donjecku i u Lugansku su se i okrenuli njemu. A sad, možda je očekivao sve istočno od Dnjepra tako da bude. To je daleko. Dakle, Krim, hajde ti delovi Lugansk, Donjeck, ali imate ceo onaj centralni deo gde su ljudi apsolutno Ukrajinci koji govore ruski ili nekad govore neku mešavinu. U gradovima ruski, u manjim mestima, selima, više neku mešavinu ukrajinskog ruskog. Neki cinici bi rekli dok nije zabranjen ruski, dok je smelo da se priča. Pa u suštini jeste, to postoje razne politike koje potiskuju i koje su potiskivale
i do sada ruski jezik, to je tačno, ali je on, Putin, apsolutno precenio sebe i podcenio taj ukrajinski identitet. Kad je on krenuo, ljudi su se masovno skupili oko ukrajinske zastave i rekli, mi smo Ukrajinci, mi i dalje govorimo ruski, predsednik Zelenski govori ruski, to je njegov maternji jezik. On je rusofon, također, njemu je maternji ruski. Tako je, i raniji ukrajinski predsednici su njima maternji bio ruski, ali to uopšte ne znači da oni hoće da budu deo Rusije, ni u kakvom scenariju. Tako da sada kad je ovo uradio, a zbog toga što je pocenio problem, on je krenuo sve jače i jače, pa sada bombarduje te gradove. Zbog toga sada on apsolutno gubi sve u Ukrajini i nema više nikakvu naklonost tamo. Ljiljo, pomenuli smo Volodimira Zelenskog, vi biste rekli Winstona Zelenskog. On je danas postao, i u ovom ratu se odlučio u Hagu pred onim glavnim međunarodnim sudom pravde, on je danas proglasio, Zelenski je proglasio, kako je on rekao, potpunu pobedu Ukrajine. Da. Pa sad, evo, malo pre smo rekli da je američka medijska propaganda mnogo uspešnija od ruske, ali nisam zato da potpuno poverujemo sve što nam se plasira. Plasira se to da Putin nema pojma, da nije ništa razumeo, da ne zna kakva mu je vojska i tako dalje. Ali što se tiče Međunarodnog krivičnog suda, ja sam malo pregledala na CNN-u tužioca Međunarodnog krivičnog suda. Naravno da su sve ovo što se radi ratni zločini, samo što ti sudovi to vrlo selektivno prate. Sad postoji pritisak na krivični sud. Verovatno tamo neki ljudi, kao kad je Milošević izručen u tribunal, neki ljudi otvaraju šampanjac i govore sad će možda i Amerikanci da potpišu Međunarodni krivični sud. Ovo je najbolja stvar koja nam se ikad desila. Evo smo potrebni Amerikancima, mole nas da izvedemo Putina na sud i oni će, ja mislim, da budu strašno tu kooperativni. Tako da što se toga tiče, da će... Pa već je u propagandi američkoj je Putin već gori od Hitlera, nije on više Hitler, znate, jer kad postane pomodarstvo da od svakog svog protivnika praviš Hitlera, posle nekog vremena kad ovako strašan rat izbije, ti moraš da kažeš, nije više dovoljno reći, on je Hitler, sad je gori od Hitlera. Prema tome, kad nekog jednom označiš kao Hitlera, ti moraš da ga goniš kao ratnog zločinca. To je gotovo. Ti si sebi vezao ruke. To je kao kad Samantha Power kaže, neko joj je rekao, nemojte da koristimo genocid za, ne znam, ne sjećam se sad koju afričku državu, jer ako kažemo da je genocid, onda ćemo morati nešto da poduzmemo. Kad jednom kažeš da ti je protivnik Hitler, ti moraš da ga goniš zbog ratnih zločina. A mislim da će taj sud, stav međunarodni, krivični, biti više nego kooperativan sa Vašingtonom, bez obzira što Vašington nije potpisao taj sud, kao što ni Rusi nisu. Da. Da, pa mislim, neće Amerikanci nikad biti deo tog suda. To je, ali su se verovatno poradovali da bi možda ušli. I ko zna, znate, ako taj sud im bude činio... Mislim da su tradicije Amerike sa svim druga vrlo kontradiktorna i oni neće ući u taj sud, čini mi se, nikad. Ali nikad je naravno malo jaka reč, ali kad kažem nikad, dalje da kažemo nikad, u politici je 10 godina. Da. Tako da u narednih 10 godina sigurno tamo neće biti. Ja se slažem s Ljiljom u jednoj stvari da se pretrivalo se ranije se je Putin nazivan Hitlerom. Da. Mislim, to je stvarno uvredljivo za Rusije, jer znamo šta je Rusija platila, odnosno Sovjetski savez, pa i ta Ukrajina na kraju krajeva i sve te zemlje su tamo u Sovjetskog saveza pretrpele republike, pretrpele užasne gubitke. Tako da uvredljivo je o tome govoriti, ali je činjenica da je napravio jedan potez, jednu agresiju na jednu zemlju koja je članica Ujedinjenih nacija na jedan način koji niko nije očekivao, sa lošim, očigledno, planom, ne samo vojnim planom, nego su nejasni njegovi ciljevi bili. Drugim rečima je postavio dva cilja. Jedan je da neutrališe vojsku, demilitarizuje Ukrajinu, a drugi je da denacifikuje Ukrajinu. Znači, ako govorimo o denacifikaciji, to znači hoće promenu režima. E sada, trenutno je on doveden u situaciju zbog ovog jakog otpora i prilično herojskog otpora, moram da kažem, Ukrajinaca, da ovaj proces dugo traje, ovaj rat već dugo traje, po savremenim merilima, imajući u vidu medije kako se to prenosi, i da, naravno, ta deo od smene režima će morati da otpadne. Verovatno doći će do neke priče o potencijalnom prihvatanju statusa neutralnosti, ali... To je danas Kremlj predložio. Pa jeste. Ukrajina dobije status kao što je Švedska ili Austrija. Da. Moguće je s tim da ima neku vojsku, ali to kako je ona neutralna, to isto tako jednostavno znači ako ona dobije status neutralnosti, da ne može da bude ni deo Unije sa Belorusijom, Rusijom,
ono što je bio prvobitni plan još 2014. godine, ono što je nudio Putin. Tako da je tu onda Ukrajina ostaje neutralna ukoliko do toga dođe. Se naravno nadam stalno da će doći do potpisivanja nekakvog primirja i nekakvog dogovora da na kraju krajeva rat možda prestane, ljudi prestanu da ginu. Slaviša, možemo li porediti, evo Ljilja je pomenula i Miloševića, sankcije nekada Miloševiću i danas sankcije Putinu? Vrlo su različite situacije. Kao prvo tada, 1992. godine, mi smo ovde, Savezna Republika Jugoslavije to bilo, i bili smo vrlo primitivne ekonomije, ma šta ljudi mislili o onoj prethodnoj SFRJ, u stvari je to ovde bilo dosta jedan nizak nivo, malo globalne uključenosti u bilo šta. I onda smo imali strože sankcije na papiru. Dakle, ovde je bio zabranjen uvoz, izvoz, potpuna izolovanost. Rusiji nije sve to zabranjeno. Dakle, ovde je bilo više toga zabranjeno, ali u praksi to se nije osjetilo se, naravno, ali ovo je sada veći šok ovo što se dešava u Rusiji. Jer imate samo taj finansijski deo sankcija, nemate robne sankcije, uvoz i izvoz nisu zabranjeni, ali je finansijski deo sankcija vrlo, vrlo snažan. Dakle, to onemogućava plaćanja. Ako nemate platne tokove, teško vam je da nešto trgujete. Druga stvar, ovdje imate jedan potpuno novi fenomen privatnih, decentralizovanih, spontanih sankcija, gdje su firme same uzele da izlaze ili da prestaju da radi ili da prestaju da kupuju rusku naftu. To zašto, na primjer, zašto jedan McDonald's odlazi iz Moskve? Je li to pritisak, je li to državni pritisak, je li to možda moralna načela ili nešto treće? Šta je? Ima od svega pomalo. Kao prvo, kad se ovo desilo, dakle imate te sankcije platne, finansijske, imate jedan logistički problem. Dakle, svim firmama je sada teže da posluju u Rusiji. To je jako teško i skuplje. Dakle, oni su već upali u problem i pre izlaska. Sve je to malo manje profitabilno. Dakle, već imaju troškove. E, onda se njima menja račun i malo jeftinije da se napravi taj moralni iskorak i onda kažu nećemo ovdje da radimo. I na kraju jesu trpeli pritiske, jer ponekad sankcije budu nejasne. Nije jasno šta vi tačno sankcionišete. Dakle, nešto može biti, ne mora biti zabranjeno, ali može posredno, možete trpiti posljedice posredno ako sa nekim ostanete u dobrim odnosima. Dakle, imate jednu kombinaciju stvari nekih neformalnih pritisaka i nekih stvarno odluka firmi, jer sada živimo u tom vremenu inače. Imate tu socijalnu odgovornost korporacija na različitim nivoima, mešaju se u razne stvari korporacije sada kao nikada ranije, uvek imaju svoj stav o bilo čemu, ne znam, o životnoj sredini, o nekim socijalnim pitanjima. I ovo si sada samo prešlo na taj spoljnopolitički nivo. A kažete mi samo, vi ste rekli mi smo tad 1992. imali primitivnu ekonomiju. Neki će danas, bar ovako kafanski i kolokvijalno, reći da i Rusija ima primitivnu ekonomiju. Ali zar nije zapravo najveća sreća Rusije što svoj GDP ne ostvaruje u affiliate marketingu, gamingu ili u turizmu, nego baš u, uslovno rečeno, nekoj nazadniju ekonomiju? Ona, zapravo, Rusija nam čini 25% svetskih rezervi bakra iba ili 19% gasa. Da. Pa to je, da, Rusija, ako posmatrate... Je li to njena prednost, zapravo, takva struktura GDP-a? Zato ona bitnija. Ako posmatrate samo BDP, ona je nešto manja od Italije, recimo, kao ekonomije, ruske ekonomije. Ona je nešto malo veće od Španije. Ali sada nije isto čime se vi bavite kod ovakvih kriza, kod ovakvih velikih globalnih prekida. Bitno je šta radite i ispostavlja se da Rusija je bitna zbog toga. Ima naftu, gas, ima te plemenite metale koji su ključni i zato Zapad uvodi sankcije, ali te sankcije osjećaju. Dakle, osjećaju se svuda i zato je u stvari dobijate globalnu recesiju, globalni problem. I koga kažnjava Zapad tim? Pa kažnjava i sebe? Svake sankcije su žrtva, jer vi, tehnički gledano, vi ne možete zabraniti ruskim firmama da bilo šta rade. Vi zabranjujete svojim firmama da trguju sa Rusima. Dakle, svake sankcije su žrtva i za ono koji ih uvodi. E sad, ako ih uvedete SR Jugoslavije 1992. godine, to vi ne osjetite, jer je to jedna mala ekonomija. Ako ih uvedete Rusi 2022. to se osjeća, to se osjeća. Dakle, to se osjeća u Železari, u Smederevu i u Tesli, u Teksasu. Ali ima još jedna stvar koja se tu dešava, ako mogu da dopunim samo s dve stvari. Ono što se desilo sa sankcijama Rusije da je nafta, gas i sve otišlo gore, tako da Rusija sada ima ogromni naknadni priliv od gasa koji se plaća, tako da bavljeno 750 miliona dnevno prodaje, ima prihode od gasa i nafte, zato što je cena onoga što ona izvozi skočila zbog sankcija. S druge strane, moram da kažem da sam ja iznenađen kao ekonomista da je Putin, čini mi se, pocenio snagu ekonomskih sankcija i to dosta žestoko. A to se vidi po tome što od 630 i ne znam koliko milijardi dolara deviznih rezervi u stranim valutama,
izgleda da nije sklonio na vreme, da je polovina toga sada zamrznuto od strane ovih zemalja koje provode sankcije. Tako da mi se čini da je taj ekonomski deo bio podcenjen u tim kalkulacijama ili se računalo na brzi kraj rata ili se pa nekim drugim režimom ili se računalo da Evropljani neće hteti da slede u te sankcije i da je reakciju Evrope takođe podcenio. Mislim, on podcenio tri stvari. Brzinu taj rat, Evropu, otpor Ukrajinaca, podcenio je i otpor na neki način, čini mi se, taj rat u Rusiji nije pretrno popularan. Tako da je sa te tri strane, čini mi se da na te tri mesta... Kako vam se čini kada on danas kaže, za razliku od Evropljana, mi ćemo poštovati pravo na imovinu? Pa gledajte, da vam Evropa, kažem... Evropa nacionalizuje rusku imovinu... To je sad pitanje, samo jedna stvar. Histerične su reakcije, naravno. To je svi jasno, svi ćemo se složiti, su reakcije preterane, histerične, često neumesne. Mislim ja sigurno da će... Govorimo sad isključivanje svega ruskog iz Evrope. Da, naravno, ali govorim o tom nacionalizacijama. Nisam ja siguran da će biti nacionalizacije. Ja mislim da će one biti zamrznuta sredstva i da će onda, mislim da će mnogi advokati po zapadu zaraditi velike pare tokom godina da oslobode neka od tih sredstava, jer će morati po zakonima onima koji tamo važe da ta sredstva tretiraju. Oni će u svakom slučaju biti zamrznuta, oni će pretrpeti štetu, ali neće biti nacionalizovano na ovaj način u smislu to je moje doviđenje. Ko što smo vidjeli pre neki dan, Miljčenku je se otme jahta i... Ali to je zamrzavanje imovine. To je zamrzavanje imovine, to nije nacionalizacija. Znači, sljedeći korak bi bio prodaja te imovine, pa ne znam šta i tako dalje, ali cenutno je to zamrzavanje imovine. Znate što mi je nevjerovatno? Evo, ja baš pratim to, eto, nisam ni ekonomista, ali razumem propagandu i medije. Dakle, vi kažete to nije ništa, posle će mu se vratiti. Pa gde su sada ovi ljudi po svetu i ovdje koji nam objašnjavaju kako je na zapadu u kapitalizmu privatna imovina svetinja, kako ne možeš nikom ništa da oduzmeš, kako se zna, kako su oni komunisti bili idioti koji smisle da se može nacionalizovati, a u stvari je to svetinja i tako dalje. To niko ne brani. Tako da bih ja voljela da ne ostane, da smo se mi ovdje složili da je McDonald's otišao iz Rusije iz moralnih obzira. Dakle, nijedna od tih kompanija ni iz kakvih moralnih obzira nije otišla. Ona je pod žestokim pritiskom. Ona je pod pritiskom jačim nego Srbija, koju također se na nju vrši pritisak i govori joj se da ona se pije, kako je ono, na ukrajinskoj krvi zarađujemo. Air Srbija time što leti u Moskvu. Više od jedan put dnevno kao ranije. Dobro, pa evo i jedan put dnevno će uskoro da bude previše i to će biti na ukrajinskoj krvi. Dakle, i također sa tog propagandom, znači to, te kompanije, to je kao kad Facebook i Twitter skinu Trumpa i kažu a upravo je izabran Biden, a Biden kaže, ja ne znam, to su privatne kompanije, oni su sami donijeli tu odluku. Dakle, šta su moralni obziri ovdje? Dakle, evo, taj predsjednik McDonald'sa, o čemu on razmišlja? On ima pritisak akcionara koji imaju pritisak opet potrošača, imaju pritisak ljudi u zemlje u kojoj postoje. Dakle, McDonald's ima 1% prihoda u Rusiji, 99% prihoda van Rusije i on sledi te pritiske koji na kraju krajeva dolaze iz nekih etičnih razloga. Ja samo hoću da kažem da, dakle, nemoguće je ne doneti tu odluku. On bi bio izložen takvom progonu u Americi. Tako da je to nezamislivo. I onda kad stalno Biden govori, pogledajte ove kompanije, one same to rade, mi ništa od njih ne tražimo. Pa to je stvarno u Americi u kojoj ne smeš da izneseš jedno mišljenje u kojoj ako neki Putinov argument, ako kažeš čekajte, ne bih se ja složio da je taj Putin budala koji ništa ne vidi, sve je pogrešno procenio, nema pojma. Zar on nama godinama ne govori ovo? Zar on nije na sankcijama od 2014. Zar on nije svoju privredu već navikao na sankcije? Zar nije već neke koristi ta privreda? Ako tako nešto kažete, što su potpuno elementarne stvari, vi ste odmah apologeta novog Hitlera. Vi ste izloženi progonu, vas proganjaju sa fakulteta i škola, ne možete da objavljujete u medijima. Prema tome, slažem se da ne pričamo sad o kulturi otkazivanja, ali moramo i nju da imamo u vidu kad govorimo o tome zašto velike korporacije su se tako brzo složile
sa američkom zvaničnom politikom. I ja isto mislim da im je to pametna poslovna odluka i mislim da je to jedina poslovna odluka, verovatno, koju su mogli da donesu, ali evo, samo da ne kažemo da je to iz moralnih obzira. Ono što znamo iz našeg iskustva i ne samo iz našeg iskustva, da sankcije obično ne postižu cilj. Ali još jednu stvar moram da kažem, recimo ta propaganda. Dakle, do pre nekoliko dana je bilo, je li tako, svi su nazivali Rusiju benzinska pumpa koja ima nuklearne projektile, je li tako? Kad je bilo ono oko Kosova, da se priznam, onda su nam ovdje objašnjavali ambasadori, to je zemlja koja ima osrednja sila, to je španska privreda. Sad je moderno reći Portugalija, otprilike ekonomski. A sada, kad su krenule ove sankcije, kad je krenula ova drama oko svega toga, sad u New York Timesu kaže nije lako uticati na taj način na 11. privredu sveta. To će da izazove strahovite. Razumete? Znači, ta se percepcija toliko promenila. Do juče on nije znao ništa da radi. I bio je benzinska pumpa. Sad gledamo gde će da bude recesija i tako. Tako da, evo, samo molim da ne ponavljamo potpuno tu propagandu američku. Ne pričamo o propagandi, pričamo o vrlo konkretnim stvarima. Rublje palo 50%. Kako kažem, očigledno su te sankcije bile jako udar, pogotovo su iznenada došle i zato ne verujem da je bio dovoljno spreman za to. Ali ih je 4 mjeseca najavljivao Biden. Biće sankcije, ali ih je 4 mjeseca. Iznenađeni su. Čak ni isključenje iz SWIFT-a je bilo smatrano ekstremnom merom. Čak se mislilo da neće ni do toga doći. A oni su to odmah uradili i onda su išli preko toga, kao što je zamrzavanje deviznih rezervi. Sankcije su jake i jače nego što se mislilo. Možemo da reći da su to sankcije Zapada. I da li je sad ključno pitanje, zapravo odnos Rusije i Kine, odnosno koliko će predsjednik Xi da na neki način stane uz Vladimira Putina ili će i da se pridruži sankcijama. Da li je to zapravo sad ključno pitanje? Pa naravno, mislim, Xi se već, o njemu se već razgovarili o Kini kao jedinom pobedniku svega ovoga. Jer to je sada neka gravitaciona sila prirodna gde Rusija više nema gde. Ona je sada sebe onako stavila u jedan ugao i ostaje jedino Kina. Sada to je dobra stvar za Kinu, jer zna da Rusija nema mnogo izbora, mora da se približi. I to se već dešava. Dakle, oni su već, ni to nova stvar, to se već dešava neko vreme. Oni razvijaju svoje neke platne sisteme, gasovode, naftovode direktne, neke stvari koje ranije nisu postojale. Dakle, oni već nekoliko godina tako razvijaju, učvršćavaju te međusobne odnose. To se već dešava. E, sada je pitanje koliko je sama Kina snažna. Ona raste, ona je druga ekonomija sveta trenutno, ali Kina i sama, dakle, juan je vrlo slab u odnosu na dolar u smislu uticaja. Dakle, vi u smislu uticaja u svetu, sva trgovina, sve financije, svo zaduživanje, sve se to dešava broj 1 u dolarima, broj 2 u evrima. Juan ima jednu samo malu ulogu. Sada postoji neka teorija, neka nada kineska i neke druge zemalja da će se to promeniti, da će juan rasti, ali o tome se govori već duže vreme, i ne menja se puno. Do sada se nije puno promenilo. Možda ovo jeste taj pad Berlinskog zida posle koga će se menjati, ne znamo, ali za sada prosto nije tako. Dakle, Kina jeste bitna, ali u nekim stvarima, kao što su ti finansijski odnosi, ta plaćanja iz koje sada Rusija je isključena i to je ključ ovih sankcija, Kina prosto tu ne može mnogo da pomogne. Pomoći će nešto, ima Rusija nekog izlaza tamo, ali ne može mnogo da pomogne. A što se tiče samih sankcija, hoće li oni baš zbog takve strukture ruskog GDP-a dovesti do toga da zapadno od Berlina, zapadno od ovog zida imamo inflaciju kakvu zapravo niko ne pamti. Ne znam da što šta nam sledi, inflacija, recesija? Pa moguće je, naravno, moguće je. Ima li treći izlaz? Nije neminovno. Nije neminovno da bude, zavisi, ali ako ne bude, bit će nestašica. Biće inflacija, nestašice, verovatno prepostavljam, i bit će teško snabdevanje za neke stvari. Drugo, kako vreme odlazi, nešto i u tim resursima o kojima govorimo, nešto od toga nije tako lako pristupno i potrebna je novija i bolja tehnologija i ta tehnologija neće biti dostupna Ruskoj federaciji dugo vremena ukoliko ovo dugo traje. Tako da će i taj neki deo biti udari na te ono što nije prirodno, što su prirodne sirovine koje oni izvoze. Tako da se bojim da će Rusija, žao mi je zbog toga, žao mi je zbog naravno ovog naroda koji strada i žao mi je što će taj narod tamo da trpi, ali vidjet ćemo kako će dalje stvar da se odvija. Ono što je žalosno u svim tim slučajima sankcije, to smo se mi uverili, je sledeće. Da se one lako stavljaju, a to se posle jako teško skidaju. Jer na kraju krajeva, kako dolazi sve veće preorijentacije, neke druge stvari, sve manje
motiva da se te sankcije skinu i mislim da će to postati jedan začarani krug. Branko Milanović ima dva odlična teksta o kratkoročnim i dugoročnim posledicama sankcije na Rusiju. On kaže da kratkoročno ova kriza neće da uzdrma Rusiju, da će doći do povećanja nezaposlenosti, povećanja siromaštva, da će biti sporadičnih nestašica, ali da ova kriza sigurno neće moći da se poredi recimo sa krizom krajem 80-ih, početkom 90-ih godina. Međutim, ono što, znači, generalno Branko Milanović nema tako kataklizmatično predviđenje, ali ima jednu rečenicu u zaključku koja je vrlo, vrlo zanimljiva. On kaže da će sledeće, odnosno naredne Putinove godine ličiti na neke od Jeljcinovih godina u Kremlju. Moguće, ali evo šta se desilo. Desilo se, koliko sam shvatio, nestale su devizne štednje, jer u Rusiji sada obavezno je njeno konvertovanje. Tako. Znači, u jednom danu smo doživjeli, oni su doživjeli ono što smo mi doživjeli, da nam naše devize u bankama postanu stara devizna štednja ili u stvari da nam se isplaćuju dinari, odnosno rubljima koje gubi vrednost. Tako da hoću da kažem, na kratak rok, zavisi kako definišemo šta je kratak, a šta je dugi rok. Kratak rok od 2-3 meseca neće ništa naraviti što se desi. Rok, sve što ide vreme dalje, biće sve gore. To je gore. Ljiljo, je li moguće da se ostvari ova ta crna prognoza da će naredne Putinove godine ličiti na najgore Jeljcinove godine? Znam, sigurno je moguće. Da se, mislim, meni padne neka klapna u mozgu kad počnem da razmišljam kako bi izgledala pobeda. Znate, ono kriza u zalivu, kad Kennedy razgovara sa svojim generalima, pa oni kažu i ako dođe do rata, mi ćemo da pobedimo, a Kennedy kaže definišite mi pobedu. E, znači ja ne znam ni kako bi izgledalo da je on pobedio u prvih 7 dana. Razumete, znači ovdje su izvučeni potporni zidovi iz naših glava. Ovo je sve nezamislivo. Invazija na veliku zemlju, nekad bratsku. Ali ja sam samo htjela da kažem da smo možda prebrzo prešli preko Kine, uloge Kine u ovom, jer to ne treba podcjenjivati. Ja vidim veliko uzbuđenje u Kini, znate, i veliki napad, već pritisak Amerike na Kinu. I veliko, sigurno je Ivan čitao onaj tekst ambasadora Kine u Americi koji kaže ništa mi nije istina, smo ga mi ohrabrili, nije istina da nam je rekao da će da napadne. Ništa od toga nije istina, ali samo da znate, nemojte da dirate Tajvan. Ali i kad tu kaže, on kaže samo da znate, velike zemlje u tom tekstu, onda on na kraju kaže, ali velike zemlje moraju, oni imaju svoje interese, ne može se sa njima i tako i tako. I zato hoću da se vratim na ovo medijsko. Ovo sam i ja čitala, ovo je sve tačno. Ako se danas 400 miliona razmeni na tržištu, od toga to bude 400 miliona u dolarima, a 40 miliona u juanima u jednom danu. Tako da to još nije taj mogući SWIFT alternativni, to nije ništa spremno. Ali je meni zanimljivo da na tom medijskom propagandnom planu i to s pravom, tome daju, na to stavljaju akcije na američke medije. Oni kažu ovako, Kinezi imaju vrlo stav sličan našem, je li tako? Oni priznaju integritet, oni Ukrajine, oni neće da se mešaju, obe su zemlje, njihovi prijatelji i tako. Ali u njihovim medijima ne možete, u medijima je potpuno, u stvari oni su u tim njihovim glavnim medijima, oni su na strani Rusije. To se da zaključiti iz toga koliko se pažnje daje patnjama ukrajinskog stanovništva i razaranju, a koliko o ciljevima. A na sajtovima njihovih državnih medija ne možete da ostavite poruku u kojoj biste izrazili simpatije sa stradanjima ukrajinskog naroda. Znači, to je jedna vrlo stroga cenzura i mislim da su Amerikanci u pravu kad iz toga izvlače, kad neće da veruju kineskom ambasadoru na reč da Kina nikakve veze sa ovim nije imala, nego kad izvlače iz toga zaključak da u Kini postoji neko vrlo veliko uzbuđenje ideološko oko toga, da ovo citiraju se radove ovih starih britanskih putopisaca, ko kontroliše centralnu Evropu, kontroliše Evroaziju, a ko kontroliše Evroaziju, vlada celim svetom, pa onda o tome šta može da se desi kad bi se udružili Rusija i Kina. Tu postoji neko uzbuđenje. Kinezi smatraju da su oni u bici za dominaciju. Ovo im godi kada Putin kaže, i to je danas rekao, samo nismo citirali, gotovo je sa unipolarnim svetom, gotovo je sa dominacijom Amerike. Meni se ne čini uopšte da je gotovo, ali samo kažem, i to godi
Kinezima i... Je li racionalna onda, je li razumna onda odluka Vladimira Putina da krene ka Istočnoj Aziji, da krene u prostor koji je zapravo... Racionalna, ona je jedina moguća. Pa to gledamo od 2014. Pa to je politika triangulacije. Pa zašto je išao Nixon i Kissinger u Kinu? Zato što su odlučili da ne smeju da dozvole da Rusija i Kina tvore prema njima blok. I u stvari ono kad sam ja stalno govorila bolje za nas Trump. Trump je pričao to, Kina je naš protivnik. Vi znate da u američkoj doktrini zvaničnoj oni kažu da je Rusija pretnja, a da je Kina izazov. A ja mislim da je potpuno obrnuto, da je Kina... Dobro, u redu. Znamo šta piše u tim dvojnim dokumentima. To hoću da kažem, upravo. I Kinezi to znaju. Znači, i Amerikanci vide Kinu kao pretnju, a ove kao ne tako veliki izazov. I u tom smislu Kinezi, da, gledaju kako da profitiraju, računaju da ne mogu da izgube. Verovatno bi se više radovali da je Putin bio uspešniji. Ne kažem ja da će oni da ga prate. Ali je zabavno kada Amerikanci kažu ako bi Kina dala neke delove za oružje Rusiji, onda bi se Kina uključila kao co-combatant, kako bismo to preveli, kao... Saborac. Jeste, ali Amerikanci svaki dan danas su odlučili da milijardu dolara opreme pošalju. Jesu li oni co-combatant? Mislim da Kinezi će igrati vrlo mudru igru. Na kraju, nemojte zaboraviti još jednu stvar. Indija se isto nije priključila onoj rezoluciji. To je jedna mnogoljudna zemlja. Znači, Azija je na drugoj strani. Ja mislim da se to Kinezima jako dopalo. Da. I da će sada se razviju nekakvi novi odnosi potencijalno između Kine i Indije na bazi tog glasanja i tog odsustva osude na onaj način na koji to radili Sjedinjene Nacije. E sad, Kinezi su suviše veliki da bi imali sankcije ovog tipa, suviše njihova ekonomija kompleksna i suviše isprepletena sa zapadnom ekonomijom u smislu multinacionalnih firmi. Mnogo više nego Rusija, daleko više. Tako da je interakcija ekonomska između Kine i Zapada mnogo, mnogo veća i zato bi sva ta potencijalne sankcije ovakvog tipa bile krajnje kontraproduktivne za sve i mislim da to bi bio relativno samoubilački potez i za Zapada, naravno i za Kineze, doduše oni bi stradili u tome. Tako da mislim da toga neće doći. Znači, biće prozivke Kine, oni su ipak suviše velika ekonomija, suviše mnogo velika zemlja, imaju veliki uticaj, glavni su trgovinski partneri ogromnom broju zemalja, tako da oni neće trpeti sankcije, oni će, mislim, mudro igrati, podržavaće iz daleka Putina, naravno, neće mu krenuti leđa i na kraju krajeva Rusija nema gde, kao što smo čuli malo pre, nema gde da se okrene. Na samom kraju, gospodine Tasiću, Srbija, može li već da se izračuna cena rata u Ukrajini u Srbiji? Pa neke evropske prognoze vidim da revidiraju rast za, recimo, spustaju za po 1% poen. Ako su planirali 4,5%, onda planiraju, recimo, 3,5-3,7%. Ali to je ovo što znamo sada. Evo, rat traje 21 dan. Mi ne znam, glavna stvar je glavna ovdje nepoznata i koliko će rat trajati i šta će se dalje dešavati. Sad sve zavisi od toga. Do sada sasvim je sigurno. Moram da kažem da smo mi ceo svet u jednom jako lošem trenutku, pre svega zato što smo imali inflaciju u prethodne dve godine i sada su krenuli i pre ovog rata krenuli su politike dezinflacije. Dakle, centralne banke Evrope, Amerike počeli su da povlače novac, počeli su da dižu kamatne stope i kad se to dogode vi svakako imate usporavanje. Dakle, već ste u lošoj poziciji i sada na sve to došao je rat. Dakle, vi imate već jedan silazak, jedno spustanje i sada dolaze. Tako da, ne znam, zavisit će od trajanja rata, ali u svakom slučaju govorimo o bar 1% poen manje rasta pod uslovom da se ovo brzo završi. Kratko samo, nećemo govoriti da jedan rat može biti neka šansa, ali može li Srbija ili Beograd sad postati geopolitički značajniji nego što su bili do sada? Ja mislim da je ovo loša veza nas i da mi tu ne možemo ništa da profitiramo. Nego samo ako se provučemo ispod kišnih kapi da budemo sretni. Hoćemo se provući? Ja mislim da nećemo. Ja mislim da će doći do pritiska sad u narednom periodu. Ovo je sad, ako ovo potraje, a danas, na današnji dan očekujemo da će ovo ipak da traje, da će biti jednostavno pritisak da se potisne ruski uticaj ovde na svaki način, potencijalno kineski, da će, pretpostavljam da će se forsirati ubrzani razgovori u vezi statusa Kosova. Prepostavljam da će biti tih stvari koje će morati da se završavaju pod hitno i da će velika deo energije biti usmeren ka tome i da u smislu da će imati manje
da kažem, strpljenja da se neke stvari ovde odugovlače na način koji to Zapad makar vidi. Tako da očekujem da ćemo u tom periodu biti, kako kažem, na izvesan način u centru, ali smo relativno mali, što je dobro, ali u centru, mislim, zbivanja u Evropi, sređivanja, tako kažem, terena na Zapadnom Balkanu, kako bi oni to rekli, verovatno, i vidjet ćemo kako će to da izgleda. Hvala vam, poštovani gosti, na učešću emisiji Oko. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Fudbal i sada i sutra večer na RTS-u, a u petak na dan sahrane. Oko magazin je posvećen velikom i neponovljivom Igoru Mandiću.